Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam jesenju pitu sa grožđem. Jesen nam je uveliko kročila na vrata, stoga sam odlučila da vam napravim jednu pravu jesenju poslasticu, jesenju pitu sa grožđem. Za to nam je potrebno pola kilograma grožđa. Ako možete da nađete grožđe koje nema zrna u sredinu, bilo bi super. Ako vam ne smetaju koštice, pa iskoristite i to neko drugo grožđe. 100 grama prezli, 100 grama šećera. Možete šećera i malo jače, zavisno od toga koliko vam je slatko grožđe. Zatim, 100 grama oraha. Ja sam ovde stavila kombinaciju mlevenih i sitno seckanih. Jedna kašičica cimeta i jedna kašičica muskatnog orašića. I to ćemo sad lepo sve da promešamo. To nam je nadev za pitu. Kada smo napravili nadev, sada ćemo da pitu savijemo. Imamo kore za pitu i odvajaću po 4 kore. Naravno, pripremila sam ulje i sada stavljam, kao kada biste ređali, svaku drugu pitu. Malo ulja, pa koru, ulje, pa koru i na kraju ovu poslednju. E sada, nadev ćemo da stavimo samo na kraj, znači ovako sa strane. Na ivicu kora ćemo da stavimo nadev. Malo je nezgodno, vodite računa, zato što su okruglasta ova zrna pa vam beže sa strane, tako da morate malo da ih pridržavate da vam ne bi popadala. E tako. I sada normalno uvijemo. Hvatajte ova zrna da vam ne pobegnu. Lepo čvrsto stegnite. I stavite u pleh. I idemo istu stvar da uradimo i sa ostalim. Evo, još poslednji rolatić. Beže ova zrna na sve strane. Samo polako vratite ih unutra i bit će sve okej. E, tako. Evo, dobili smo 5 lepih pitica. E, sada u ovo preostalo ulje koje mi je ostalo, dodat ću malo vode. Promješat ću i preliću preko pite. Rernu sam već uključila na 200 stepeni. Stavljam pitu i pečem nekih pola sata. Pita je pečena i sad ćemo lepo da isečemo. Jel čujete kako krcka? Obožavam kad pita ovako krcka. Pre serviranja obavezno pitu pospite prah šećerom
i subscribe-ite se na kanal Blakine Vanglice. Pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. Pogledajte vi kako ovo izgleda. Sjajno. Pogledajte boju. Ja mislim da će vas ova jesenja pita oduševiti. Pa probajte malo drugačiju pitu.